Da. Čekaj, da, ja sam htjela još nešto da radim. Ja ovo sam ja pravila, više nikad me nisam ni obukla. Ali nešto što je to pravilo? Pa vidiš, si ova krojačica mi nije dobro sašila. Dobro. Ali vidiš što treba da visi ovako. Ali dobro si napravila šta. I pantalone takve imam, samo ne znam gdje. Što si napravila? Pa dobro ti je. Misliš? Da. Ti imaš grudi za to. Da, vidiš kako je to. Nego mi ova boja nešto mrcačka. Ali dobro su mi ova ali resa. Ti imaš oči, ti imaš to onako upečatljivo, tebi, ti, tebi faca, odmah ti ovaj deo. Ti imaš taj deo da ga istakneš. Evo, dobro, ajde, neću ga. Sad ću da imam što dalje. Ona mi je kraljica. A šta mi radi? Šta ste napravili ovo ovdje sad? Evo ga. Hoćeš ovo, ti se sviđa ovo? Bebo! Molim! Što je ovo sad? Ništa, ne raspradaja. Znam, žene. Raspradaja, boga mi. Buvljak. Buvljak. Ovo ovdje. Da. Evo ti ovo. Voli. Ja znam da ti voliš te pletene stvari, pa eto. Heklane. Heklane. Ne. Heklaš. E, Naida. Jesi naučila da heklaš? Nisam. Evo kad sam joj htjela da dajem stvari. Evo sad muškarci kada si izbaraš. A znaš gdje je bio? Evo da si vidjela ne bi ga našla nikad. Skroz vidjela. Si uzela police od ove Violeta? Ne znam gdje su njene police. Ne. Violeta nije imala police. Ne. Znala se jedan ću ga naći. Ne moguće. Meni neko kopa po stvarima to nije da ne se ovog sad. Ja ne znam, dao sam. Šta je s ovom kesom? Šta je ovo Nina? Šta je ovo Maja? Mali neko da je da, bar jednu police. Jednu po, bar nešto koju je dala Mila. Znaš koliko je dala Mila? A čekaj, ti kad nemaš uopšte policu? Ne. A gdje je Violeta nije imala policu? Ne. Ja ne znam gdje. Ja stvarno evo ne znam. Čuj Nino, ja sam ti dala svoje stvari. Ne, i opet nema mjesta. Si namjestila? Ja ne znam šta ću svojim stvarima. Aj pomeri torbu da može, može prođe. Da, pomeri, samo da može prođe. Čekaj, gdje je svoj, koji je tvoj kofer? Ja ti se ova haljina sviđa. Da, tu si ono nosila si da, na žurci. Da, neko već. Da, znam. Evo, izvoli. Ono me se snijeli su, možda svaka sreća, a muškarci pa sad kak budu nas treba izbaciti. Treba će ti, veruj mi. Izbacit će nas muškarci. Izbacit će nas muškarci. Maj. Tu izbacit će nas. Možda to vidi. Evo je Nina, Nina se vraća. Muškarci. Ajde, molim te. Nemoj mi spominjati muškarci, molim te. Ti sam samo ti smetala. Ovo ćeš sutra da vučem. I ti znaš šik. Ja kad jedete sada treba? Šik! Šik! Mi šik! Mi šik! Tip! Ovo je majstor moj postavo. Majstor, šta sam još? Majstor, sve živo. Ima još nešto. E, ima. Ma njoj kažem! Čime ni? Nino, ja kažem njoj, drži ti. I kuverice, dobro, da, danas bila moja kuverica. Pravila mi je pokloni s... Da ćeš ti izvjetno da kuvaš? Nešto. Da? Nešto. Znaš da kuvaš? Da. Sve. Pa pasulj. Da znam. Joj, ko ne zna pasulj. Da? Da. Aj, joj. E, sad sam već jebala, jež, ovo nisam trebala da uradim. Aj, radit ću ovo, ispunit ću izazov kad ne bude. Koliko je lupica što si mi radila? Treba da se družite. Da, pa nego šta će nego da se druži? Čuj. Kako si namjestila? Molim sreću. A ne sumljam u tebe. Oh, my god. Aj stavi ga tamo kod zida da možemo da ga namještamo. Dobro, ne diram ti ništa, čutim. Čuti se, nema se, opako. Pa, od 38, 37, 39. Kako 37 do 39? Pa zato što imam jako čudno stopalo. Ovo ovdje. Pa tako. Sada pomeri torbu tu. O, ja? Ma daj, molim. Ma daj. E, noga ta druga noga. Pa da. Pa jebi ga. Slaži ovo odmah u kofere, ali pruži ga ovdje. Slušaj, čekaj samo da izađe on pa da slaži. Da možda se pruži kofer, pošto nam treba ova dela kofera.
Evo ti vam jedan, znaš taj Nivea miriše kao... Da mirišem na muško! Da mirišem na muško! Nema me. Nije ni dobro, to je pisao. Pio, Bože, bako. Imam ja ženski. Pa imam i ja ženski, hala, znači da mirišem na muško! Što je ovo, dakle sad ove, kad sam jučer čistila? Opet. Aj sve, sve živo, slaži tu, ali moraš povući do dole, razumiješ da ovaj deo iskoristi. Ovo nešto sve pehane. Ma da. Jo, imamo vremena toliko da... Nisi ovo, nisam ovo radila. Biti tavan, aj prve ove farmerke. Ovo su meni bile omiljene farmerke jedno vreme. Da, će da stiže sa stvari. Da, da. Svaki dan ima neko. Gle, čekaj. To su mi bile omiljene. Nećeš imat će stvari. Morat ćeš tu zadnju stvari. Probaj. Pa slaću rad u njima. Naravno, sve ćemo u kabinicu. To je ovdje malo, onda šaljemo njima. Da. To su mi bile omiljene, ali moram da se oprostimo od njih. Bome. Moram da se oprostimo od njih. Ale, nemaj se da zapadni. Jesu to ono što sam mislila da ćeš ući nekad u njih? Da. Ne, u stvari ne. Ne. Ušla sam ja u njih, to je poraz. I sad mi nije to više izazov. Sad moram dalje. Znači, taman su ti. E, baš mi je drago. E, baš ti hvala. Jo, to sam bila omiljena, ali nema veze, život ćemo dalje. Sećat će me na te. Da. Baš mi je bitno da ti dam nešto što je meni bitno bilo. Eto, tako. Joj, ne znam. Ne, ništa ne staje, šta je ovo? Da, to slaži tako.